Dobro večer, poštovani gledaoci. Dobrodošli na još jedno nedeljno poslapodnevno druženje uz vikendicu, kao i uz prijatelja naše emisije Aviv Parka u Zrenjaninu. Danas ćemo sa našim sagovornicima razgovarati na zaista različite teme. Neću vam otkrivati, saznaćete ukoliko naravno ostanete uz nas, a također naša kamera bila je i na zanimljivim događajima u našem gradu. Puštamo sada vama kratak pregled onoga svega što nam danas sledi, a očekujemo vas odmah posle ovde sa zanimljivim pričama. Emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. Kako je kod prijatelja naše emisije Aviv Parka u Zrenjaninu svakog dana uzbudljivo, naročito vikendom, naša ekipa posetila je ovaj tržni centar petkom posle posla, da vidi na što to ljudi najviše vole da troše svoj novac tamo, kako provode vreme, šta je ono što im se najviše dopada upravo u Aviv Parku. Prva nedelja novembra ostala je za nama. I dalje nas služi lepo vreme koje ovde u Aviv Parku mnogi od nas ispunjavaju šetnjom, rekreacijom ili šopingom. A kada je o šopingu reč, imamo sjajne vesti. Upravo ovde, 17. novembra, sve kupoholičare očekuje Shopping Day. Biće tu celodnevnih popusta i do sjajnih 50%. Ukoliko već planirate kupovinu novogodišnjih poklona, eto prilike za vas. Pričali smo sa posetiocima Aviv Parka kako ovde provode vreme i šta kupuju. Šta vam se najviše dopada u Aviv Parku? Šta najviše volim? Pa volim butike, šarenilo i tako sve. Što vole mladi, što bi rekli. Gledam za unuka i tako. Koje radnje najčešće posećujete? Sve, nema šta ne posećujemo. Sve nas interesuje. Da vidimo gde ima, šta ima i tako se ponašamo. Šta volite da poklanjate? Šta volimo, da? Šta volite da poklanjate? A poklanjam, pa šta mi padne na pamet? Nešto što je lepo, simpatično, onako, romantično, zavisi kome. Plano odemo da jedemo tamo u pilićem dućanu i obilazimo radnje. Gledamo stvari uglavnom, ono, ima dosta, uglavnom ima sniženja nekih, tako da neke majčice, tako to što nam treba. Kako provodite popodne u Avivu? O, idemo, kupujemo. Prvo laguna, pa sve ostalo. Da li pratite sniženja ovde? Usput, da. Šta je ono što najčešće kupujete? Letnju garderobu i tako, jer uceja može da se nađe. Šta biste rekli nekome ko prvi put dolazi u Aviv Park? Šta biste mu preporučili da vidi prvo? Uradi sam. Da li pratite sniženja po radnjama ovde? Pa ponekad. Kako provodite vreme u Avivu? Pa šetnje po prodavnicama, onda imamo par kafića, poseta kafićima, neki, neki doručkić ujutru, kafica sa društvom i tako. Družimo se, nalazimo se ovde, pa baš je ovo postalo neko mesto i druženja, ne samo shopping, ali između ostalog i shopping, naravno. Kako ti provodiš vreme u Avivu? Uglavnom idem po prodavnicama i uživam. Nekada ručam u Avivu i to je to. Šta je to što ti se ovde najviše sviđa? Pa ne mogu da kažem što mi se najviše sviđa, sve mi se sviđa i restorani i prodavnice, sve mi je lepo. Na to da je sledećeg vikenda Shopping Day, da li ćete doći i ispratiti sniženja po radnjama? Svaki put kad je 50% sniženje, dođemo obavezno. Da li pratiš sniženja po radnjama? Da, sada sam ispratit ću ovo sniženje, crni petak koji će biti u New Yorkeru, pa ćemo kupiti na nekih 6.000 dinara, dobijete 20% popusta.
tako da bit će po ovim radnjama sniženja pa ćemo uzeti neke garderobe. Od ove jeseni Aviv Park bogatiji je za još 5 novih radnji. Tu je novo otvoreni JISK u svom proširenom sastavu, Fashion Store, Opozit, Nefa i Proteini. A svi oni koji vole zdravu i ukusnu hranu sada mogu probati i specijalitete novog restorana Bakatr. Ukoliko planirate ovih dana neku veću kupovinu, ne zaboravite da vas sljedeće subote očekuje Shopping Day, dakle čuvajte parice i 17. novembra pravac Aviv Park. A u narednim minutima moja gošća i ja rešile smo da vam pošaljemo dobru pozitivnu energiju odavde iz studija iz razloga što ćemo pričati o isceljujućem dejstvu orgonske energije. Moja gošća sada koja mi je stigla iz Novog Sada je Julijana Radovan. Dobrodošla Julijana ovde i u Zrenjanin i u emisiju Vikendica. Da, hvala. I hvala vam što ste poneli, evo ovde imamo i orgonsko, ali tako, kamenje koje ste vi pravili lično, jel da, sve. Ja verujem da naši gledalci negde su, ukoliko već i nisu dobro upoznati, čuli su negde za ovaj termin zapravo šta znači isceljivanje orgonskom energijom, ali ja bih voljela da im mi to malo danas približimo. Pa, znači, ja bih samo rekla da je orgonska energija se naziva u nekim kulturama, učenjima, drugačijim nazivima, či, ki, prana, bioenergija, sveti duh, etar. To je ona energija koja postoji radi živih bića. Kad bi se ona nekako isključila, ugasila, blokirala, živa bića na ovom svetu ne bi postojala. Orgonska energija je nekad bila mnogo rasprostranjena svuda oko nas. Znači, nije bila blokirana. Ona se sada blokira raznoraznim, znači mi smo sami ti koji smo to napravili da se ta orgonska energija blokira, nismo to hteli, nije bila namera, naravno. Šta blokira orgonsku energiju, tu koja nas u stvari nama daje život? Tu su svi električni i elektromagnetni uređaji, mobilni telefoni, kompjuteri. Ali negde moramo to da imamo da bismo išli u skladu s vremenom, je li tako? Molim? Reko, moramo negde opet da imamo te sve stvari da bismo išli skladu sa vremenom. Naravno, pa ne možemo živjeti mi sad da živimo u nekoj pećini samo zato da ne bi bili okruženi svim tim štetnim zračenjima. Samo hoću još da dodam, do kraja nisam rekla šta sve mogu biti štetna zračenja. Znači, ljudi nisu svesni. Štetnih zračenja ne samo da ima od tih električnih elektromagnetnih uređaja, pokazala sam vam tamo onaj repetitor za mobilnu telefoniju, dalekovodi, trafostanice, sve to. Postoje prirodni izvori. Tu su geopatogena zračenja, ne samo podzemne vode, čija zračenja su već odavno dokazana, nego postoje i, recimo, to mogu biti geopatogena zračenja tipa rupa, tipa tektonskih poremećaja, tipa raspadanja organskih raspada, recimo to može kao neko groblje ili neko đubrište. A postoji još jedna vrsta štetnog zračenja, to su kosmička zračenja koja kad se prave mreže po tlu, čine karijeve mreže, Hartmanove čvorove, izuzetno štetni. Ljudi znaju da spavaju na određenom mestu, a nisu svesni da se možda baš na tom mestu postoji neko to čvorište. Šta se dešava? To čvorište, sve to što sam sad pobrojala, nam narušava naš energetski omotač oko tela, koji u stvari postoji oko nas da bi nas zaštitio. I sami znate da i mi kad reagujemo ovako ili onako, sad smo tužni, sad smo pod stresom, veseli, radosni, taj energetski omotač reaguje, dobija raznu boju. Međutim, kad se nalazimo u nekim tim pod uticajima tih štetnih zračenja, on se narušava i to se sve reflektuje na fizičkom polju. E sad, dolazimo do orgonita da ne bi... Koji nam, jel tako, umanjuju ta štetna zračenja? Oni umanjuju, oni ne samo da umanjuju, oni sa svoje donje strane prikupljaju štetnu energiju. Znači, evo ja sam tu, imaju spiralu,
a sa gornje strane oni odašilju orgonsku energiju, tu orgonsku energiju koja je blagotvorna za sav živi svet. Kako ste vi, Julijana, došli, vi lično u dodir sa celom ovom pričom? Pa to je neobična priča, jer sam imala, ali možda sad bi ovom prilikom iskratila tu priču, ali bi recimo ispričala da tad kad sam počela, da ja nisam o orgonitima znala ništa, kao recimo mnogi koji danas ne znaju, mnogi i znaju, ali recimo ima ljudi koji nemaju pojma o tome šta je. Meni je to nekako okupiralo, jednostavno su mi uleteli u um, ja nisam mogla da se smirim, to je meni toliko bilo neobično, to je meni toliko bilo interesantno. Ja sam se ceo život bavila raznoraznim duhovnim tehnikama, pokušavala da duhovno napredujem. Znači, da li je to joga, da li je to reiki, da li je to bioenergija, kod Ljubiše Stojanovića put ka prosvetljenju, znači, da li su to te transcendentalne meditacije, to su sve neke stvari koje sam ja čime sam se bavila u životu, sve nešto napredujući u želji da nešto napredujem, da nešto naučim. Pritom sam završila i tri fakulteta. Znači, želela sam i da napredujem i ovamo na polju gde radim, ali me stalno nešto vuklo da naučim nešto mimo toga. Kad su se orgoniti pojavili, to je bio bum. Ja sam mislila, ajde sad, smirit ću se, ja ću sad da nabavim materijal, napravit ću 2-3 komada, pa ću da se smirim. A u stvari nisam ni znala koliko je to tada. Tada je tek počelo, ja? Tada je tek počelo i onda sam u stvari iz toga se sve izrodilo. Ali sad tek shvatam koliko je problem nabaviti materijale. Baš vam to treba da vas pitam. Gde nabavljate materijale? I koliko je komplikovano, teško napraviti? Mene ljudi pitaju, pa gde da nabavim ovo, pa gde da nabavim, pa šta da radim, pa kako kalup, pa koliko ovoga, pa koliko onoga. Da li to ima neki šablon, pravilo kako se prave ili vi to date možete na volju? Znači, pazite, postoji način slaganja, postoji način ređanja, postoje obavezni sastojci. Evo, ja sam donela kao primjer jedan špic golfskog kristala. Znači, svaki orgonit mora da ima u sebi špic golfskog kristala, u stvari ovi u koje može da se stavi. Mora da ima određene vrste metala i da se ti metali ređaju određenim redosledom. Spirala na dnu ne mora. Što ona predstavlja? Ona usmerava tok tog vraćanja koje ulazi u nju. Znači, ona može da bude, a i ne mora. Nekad su se neki orgoniti radili bez spirale i bez kristala, samo sa metalima. Osnovni sastojak orgonita su metali na određen način slaganja i znači sad uz dodatak kristala. Znači, sve je u tom načinu slaganja u stvari. U načinu slaganja, da, i kako se ređa. I tu ja još malo dodam moje magije, naravno. Dobro, ne morate da nam otkrivate, da se. A koji je to bio prvi moment kad ste vi videli, vi lično doživjeli da oni deluju? Iskustva, znači, pazite, kad sam ja napravila prvi orgonit, ono što sam ja osjetila tada, većina i svi ljudi, znači ne mogu da kažem svi, ali možda mi se svi nisu ni javili, ali većina od onih koji su dobili, koji imaju moje orgonite, se izjašnjavaju isto. Šta? To je skok kreativnosti. Radost, ljubav, sreća, opet skok kreativnosti, prepoznaje se na kvalitetu sna. San ne mora da bude dugačak, skraćuje se vreme sna, snovi budu ko sanja, bude sanja jasne snove, ujutro ih se seća, znači ne budu stresni snovi, smanjuju se noćne more, ja ih nisam imala, Bogu hvala, nikada, ali znači imamo osoba koje su imale noćne more, koje su to rešile orgonitima. Znači, to je ono što bi prvo rekla, opuštanje, to nisam spomenula, mir, i onda dalje sve to kreće, kad se sve to, sad što sam pobrojala,
objedini i sve to zajedno kreće da radi, dolazi do takve jedne manifestacije u nama da onda mislite da to uopšte nema nikakve veze sa organitima. Ljudi rešavaju, na primjer, novčane probleme. Rešavaju. Kreću prosto stvari neke da se, tako? Kreću dobre da se, stvari se dešavaju. Kreću neke rešavaju. Dobre stvari da se dešavaju. Vi mislite da to nema veze sa organitima. Ali se dešavaju od momenta kad smo uneli organit u prostor. Najčešće i najviše se dešava ljudima na poslu koji rešavaju te međuljudske odnose. Ljudima koji uspeju da nađu uz pomoć organita pravu vrstu posla. Jer vi kad pokušavate da nađete posao, na primjer, zamrsite se. Ne znate na koju stranu da krenete. Da, ali on nam da, tako negde usmeri nas energija. Ovo nas tako fino usmeri, tako nas fino fokusira, da nam i koncentraciju, to sam zaboravila, koncentraciju nam da, da nam tako fine smernice, da jednostavno to sa lakoćom sve može da se Ono što me zanima, sad recimo kad uzmemo jedan organit takav, gde on treba da stoji? Koliko blizu nas da bude u prostoriji, slično da bi delovao? On može, znači postoje prostorni organiti, To je ova piramida i ovi tu svi koji su malo veći. Postoje lični organiti koji se nose uz sebe. Ja imam jedan koji nosim u sebe. Znači, oni mogu i da se nose direktno na kožu i potrebno je kad se nosi lični da se nosi direktno na koži, a prostorni je najbolje staviti na mesto izvora štetnog zračenja. Najštetnije, spomenula sam ruter za bežični internet, pored televizora, kompjutera, to su mesta gde taman i da ne znate da li imate podzemne vode, geopatogene zračenja, ovo ono, to vam je sigurno mesto, tu možete postaviti i da je to neko centralno mesto, recimo da nije zatvoreno, da nije negde u nekim policama, iza nekih knjiga, nego da ima neko centralno mesto, taman, ako i nije tu izvor štetnog zračenja, on će opet svoj posao i odatle da radi. E sad, a da nije u pitanju, je li tako, autosugestije, postoje i primjeri konkretni? Pa da, znači, mnogi kažu, a pa da, to sad ja unesem, pa to sad meni lepo, pa to sad, to je sad sugestija. Znači, ja ovdje imam knjigu gde sam učestvovala na kongresu Iskrene budućnosti svake godine u Novom Sadu. To je sad već multidisciplinarni i sa međunarodnim učešćem. I ovo je jedna moja posljednja diploma koju sam, koju sam ponela. Samo sam htjela da kažem da sam ovu knjigu ponela iz razloga da bi vam posvedočila kako su ljudi, recimo, meni dokazali da to nije autosugestija. Znači, kad odrasta čovjek unese u svoj prostor, kod njega možda može da bude autosugestija. Ali ne može, recimo, kod beba, kod male dece, kod beba koje nisu svesne šta je tata, mama uradio, ili kod kućnih ljubimaca. Primjer deteta koje je u toku 24 sata spavalo samo 4 sata. Ovo će mnogi interesovati mlade roditelje koji imaju bebe. Da, znači, roditelji nisu znali više na koji način da se nose sa tim. Naravno da se odlazilo kod lekara, naravno da su slušali savete. Međutim, to ništa nije urodilo plodom. Kad su uneli organit, beba je dobila jedan ovakav, koji su oni zakačili za benkicu i jedan otprilike nešto ovako, sećam se, to su stavili ispod dušečića na kojem spava, kažu, evo ovde da se bebi kvalitet dužine sna povećao za 80%. Znači, skoro duplo više. Znači, roditelji koji danju noću nisu mogli da spavaju, od jedan put dete može da spava noću, kaže 5 sati. Samim tim i roditelji, jest. Da, 5 sati u komadu i još u toku dana, tako da je to stvarno jako veliki pomak bio i dokaz da ne može biti autosugestija. A isto imam primere sa kućnim ljubimcima, mada ovde nisu samo primjeri sa kućnim ljubimcima i sa bebama, nego i drugi primjeri, ali u prilog tome da nije autosugestija. Znači, to sam eksperimentisala više puta sa kućićima koji su imali epileptične napade.
kad padne, izgubi svest, ukoči se, nakon unošenja orbanita, ti epileptični napadi su prestali do jednog godišnja. Sjajno. Ne znači da je bolest nestala, znači veterinar je svedočio pre toga da je to, da je to bila epilepsija, ali se znači tom kučetu mnogo pomoglo, a autosugestija sigurno nije. Ali imam ovdje jako divnih primjera, imam recimo mnogi koji popravljaju međuljudske odnose u porodici, koji popravljaju međuljudske odnose na poslu. Jedna gospođa koja je imala neki napad, inače moja dobra drugarica, ona je pomislila taj moment da je ona gotova, da je došao njoj njen kraj. Nije znala šta da radi, legla je i čekala kad će da se desi najgore. Imala je u džepu orgonit koji je tu stavila, kaže, samo je osjetila neko pulsiranje i da je to njoj izazvalo neki nagon za mokranjem posle pola sata, kao da ništa nije ni bilo. I ljudi koji recimo boluju od raznoraznih bolesti, na primjer kod opekotina, kod posle operacija, kod povreda noge, zašto pokazujem? Pa ja sam imala povredu noge, jednom pre orgonita, ta povreda je trajala godinu dana, nisam ništa polomila, ali je to toliko teško se vraćalo da je godinu dana posle toga se osetio taj bol i sve, čak i otok ostao. A nedavno sam ove godine drugu nogu na isti način povredila, isto su bili bolovi, isto je bilo strašno. Ja sam samo u obloge stavljala i po jedan tako mali taj džepni orgonitić. I brže ste se oporavili? Pa ne brže, evo meni nozi više ništa nije, ja sam prohodala za par dana, bol je prestao, to je najbitnije, znači vi ne možete taj bol da ublažite nikakvim lekovima, tabletima, oblozima, ničim, on postoji pa postoji šta god vi radili, ali i bio je i onda naravno, ali je mnogo brže prestao i ja sam se mnogo... Eto, živi ste primjer. Julijana, koliko je vama život olakšan od kako ste otkrili organite? Ja, meni je život otežan. Otežan? Šalim se, zato što sam od kako to radim, ja stalno imam posla. Ne, čovjek bi pomislio da sada uvek znate način na koji ćete sebi da pomognete, ukoliko imate, da li neku fizičku, emotivnu, kako god te gobu. Da, pa ja nisam ni imala nekih, kako da vam kažem, razloga, potreba da nešto da... Nisam imala nekih nesanica, nisam imala nekih zdravstvenih tegoba. Znači, uglavnom je sve to meni, kod mene išlo dobro. Čak možda i malo više dobro. Ne može nikad previše dobro, dobro. Znači, izuzetno se dobro osjećam, a meni je jako važno da orgoniti pomažu to što sam sad ispričala i to kako sam se ja osjećala i dalje kako se osjećam, mislim tada kako kad sam počela da radim, da to isto osjećaju korisnici. Pa ja se osjećam prijatno sad u društvu svih ovih orgonita i vas. Da, sad još da napomenem, ovo ovdje što sam donela, to je, ovo je jedan podmetač orgonitski. Evo možda da se slika. On isto naravno u sebi ima sav taj sastav koji treba da ima, ima nešto još posebno. Zašto orgonitski podmetač? On služi da se voda koju pijemo, da se ona na njemu energetski pročisti. Znate da voda pamti informacije, da voda, i to je isto naučno dokazano, da na primjer jednoj čaši vode koje ste rekli volim te, pa te kristaliće gledate, kristalići su pravilni, a čaši vode koje ćete reći, na primjer neku ružnu reč, sasvim nema kristalića i to bude kao nekakav mulj kad se gleda ispod mikroskopa. Voda koju mi pijemo, ovaj slavine,
Ono se energetski naziva detoksično. Mi u Zrenjaninu ne pijemo vodu iz slavine, ali dobro. Da, mi u Novom Sadu pijemo. Digresija čista jedna, da. Da, nam iz Novog Sada je dobra naša voda, međutim, ona se naziva toksičnom u energetskom smislu. Zašto toksičnom? Zato što ta voda sistemom cevi i svuda kuda prolazi dođe do nas, pokupi sve informacije koje ne bi trebalo da pokupi. Znači, možda prolazi ispod groblja, možda prolazi kod tih nekih geopatogenog zračenja, prolazi kroz sistem cevi u zgradama i tako dalje. Znači, ona već po tome nije za piće, a ona koja je, na primjer, koju kupimo u flašama, takva voda se naziva mrtvom vodom. Zašto? Zato što nemaju ni jedna, ni ova, ni ona nemaju informaciju života, zdravlja. Kad se stavi na, znači ja stavim bokal vode na ovo, ti svi zapisi se brišu, voda postaje, dobija informaciju zdravlja, života, pogotovo kad imate na umu da je celo naše telo uglavnom voda, svaka naša ćelijica, i da, pošto voda pamti, kad se popije čaša vode sa podmetača, svaka naša ćelijica će da poprimi tu informaciju zdravlja, rasta, života, radosti, ljubavi. Julijana, ovo je bila divna priča, zaista. Hvala vam na ovom kratkom edukativnom času o organitima. A gde svi oni koji su se zainteresovali sada mogu da kupe vaš organit? Pa mogu da me pronađu, ja sam u Novom Sadu, imam sajt, ne znam da li da kažem, da li zašto da ne, mogu vesite? Da kažem, ili broj telefona, ili uglavnom mene ljudi nađu po preporuci, onaj koji je... Koliko su dostupni finansijski organiti? Onoliko koliko, znači ja mogu da se pokrijem, jer meni je želja da to ima što god više ljudi, a da... Ipak i ja imam nešto od toga, znači ne mogu da radim, da se trošim previše. 3000 su ove piramide. Podmetači, ne podmetači, nego privesci i džepni organiti su po 1000 dinara. Znači to je onako neki raspon cena. Radim mnogo veće stvari, radila sam i organitski top, u stvari to se zove top, ali ja ga nazivam harmonizator. To je jedna ogromna sprava, imam sliku, možda posle, da, koja harmonizuje prostor iznad tog gde se nalazi i ima mnogo veći pojas delovanja. Moj sajt, da se vratim, moj sajt se zove www.organitikundalini.com, ali dovoljno je ako ukucate na pretraživač Julijana Radovan, ja ću vam izaći da li na Facebooku, da li da li sajt. I dobit će sve informacije. Dobit će sve informacije, tamo ima i moj broj telefona, adresa, radionica, sve. E pa divno, radujemo se i da dođemo jednom kod vas da vidimo kako to izgleda kada ih pravite. O, bilo bi lijepo da dođete. I mogla bi da izradim, da se vidi kako se to radi, jer to nije nikakva tajna. I eto, čisto da vidite da meni uopšte nije lako. Ne sumnjamo, ne deluje meni uopšte, ni naivno ni lako. Ne mogu, znači, ne mogu nokte da čuvam, stalno sam... Pa neke žrtve morate da podnesete. Neke žrtve imam, da. Hvala vam još jednom puno što ste danas bili naša sagovornica. Hvala i vama što ste me pozvali. I do sledećeg viđenja, ja se nadam da to opet kažem kod vas u radionici. Hvala. U plavom salonu gradske kuće gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić ugostio je Arna Gujona, francuskog i srpskog humanistu, osnivača i direktora francuske nevladine organizacije Solidarnost za Kosovo, Aleksandru Ninković-Tašić, autora knjige Zvezdobrojci i Aleksandra Gajšeka, voditelja serijala Agape i autora knjige sa istim naslovom. Povod prijema bilo je književno veče pod nazivom U potrazi za smislom. Na književnoj večeri Arno Gujon govorio je o situaciji na Kosovu i Metohiji i o tome šta je navelo jednog mladog Francuza da se angažuje za Srbe na Kosovu i Metohiji, da nauči srpski jezik i preseli se u Srbiju. Želeo je da ostavi jednu važnu poruku. Možemo da utičemo na svet oko nas, možda ne možemo da ga promenimo u potpunosti, ali možemo uticati
i svakako možemo ga učiniti boljim mestom za život. Takođe, govorio je o odnosima Srbije i Francuske danas. Izrazio je želju da upozna francusku javnost sa situacijom na Kosovu i Metohiji, stoga je ispričao koliko je u francuskim medijima ispraćen njegov humanitarni rad u Srbiji. Posle 100 godina prijateljstvo između Francuza i Srba nije zamrlo, ali rekao bih bez preterivanja da je bilo uspavano. A mi u našem udruženju već 14 godina se trudimo da probudimo to prijateljstvo, taj osjećaj prijateljstva, pogotovo u Francuskoj, gde smo uspeli da okupimo oko sebe 12.000 donatora koji konkretno pomažu Srbima na Kosovu i Metohiji. Mislim da naši narodi, uprkos različitim politikama koje su vođene u prethodnom periodu, mogu da obnove to prijateljstvo i mi pokušavamo ne samo rečima, već i delima da pokažemo da je to i tako nešto moguće. Pored naših humanitarnih aktivnosti, naš cilj je takođe da upoznamo francusku javnost sa situacijom na Kosovu i Metohiji i uopšte da ih upoznamo sa istinom o tome šta se dešavalo na ovim prostorima. Tako da izdajemo časopis, izdajemo intervjue za štampane medije i na taj način dopiremo do sve većeg broja ljudi. Nažalost, Balkan uopšte, Kosovo pogotovo, nije više aktualna tema u zapadnim medijima, ali za razliku od situacije od pre nekoliko godina kad nije bilo moguće govoriti iz nekog drugog ugla, danas jeste moguće. Imamo pristup recimo Figaro-u koji je jedan od najvećih medija u Francuskoj i uopšte u svetu. Mislim, napravili smo jedan dokumentarac od 52 minuta koji je emitovan 4 puta na jednoj francuskoj televiziji i koji govori bez politike, bez krupnih reči o situaciji na Kosovu. U tom dokumentarcu ljudi, sveštenici, monasi, obični ljudi govore o svojim problemima, o svojim nadanjima, o svom pogledu na budućnost i zaista veliki broj ljudi je onda upoznalo tu situaciju i izrazilo želju da se priključi našoj organizaciji. Posetiocima književne večeri Aleksandar Gajšek poručio je na koji način se može tragati za smislom, smatrajući da je najvažnije pružati pomoć drugima i širiti altruizam. U tom pogledu istakao je veličinu Arna Gujona. Mislim da Veto Agape od kako postoji, naravno sve to pod jednim patronatom, nažalost, pokojnog akademika Vladeta Jerotića, jeste jedna potraga za smislom gde se ne nude gotovi odgovori, već upravo taj značaj postavljanja pitanja, smisla, bilo kog drugog filozofskog pitanja, ko smo, gde smo, zašto uopšte postojimo, neophodno je postavljati. A sada, kako i Rilke kaže u svojoj pesmi, postavljati pitanja, možda će ti se odgovor nekada i dati, ali pitanja su čak i važnije od odgovora. Svako od današnjih učesnika, i Arno Gujon, i Aleksandra Ninković-Tašić, i te kako su eto pronašli svoj smisao u humanitarnom radu, u altruizmu, u buđenju i sećanju na neke naše velikane koji i te kako mogu da nam budu uzor u toj potrazi za smislom, gledajući mržnju i zlo, u njegovom srcu se dešava kontra, on razgoreva srce za altruizam, za pomoć napaćenom narodu na Kosovu i to 14 godina čini i mogu time da završim. Kad sam ga pitao, dobro, zašto Arno? Jer si dobio ponudu L'Oreala kao fantastičan student da budeš njihov radnik. On kaže, pa jeste. Napravio sam, kaže, jednu vizualizaciju, video sam sebe kao svršenog radnika L'Oreala i penzionera u humanitarnom radu. I kaže, kao radnik L'Oreala, ja sam video sebe kao jednog veoma bogatog čoveka, imućnog, ali još uvek bi tražio smisao života. A ovde, kao humanitarni radnik, ja sam taj smisao našao i to mi pruža veliko zadovoljstvo. Nadamo se da su posetioci ove književne večeri uživali i da su na putu da pronađu svoj smisao, ako ga još uvek nisu otkrili.